Dobar dan, dobri ljudi. Evo imam za vas novosti. Sad sam bukvalno sam slušao jedan podcast. Richard Grannon se zove čovjek. I stvarno spušta onako psihologiju na neki nivo koji normalan čovjek može razumeti. Jer psiholozi uglavnom imaju physics envy, znači pokušavaju da sve nešto učine mnogo složenijim nego što jeste. I pogledajte njegove vide, neću da linkujem jedan ili drugi, Ritz Hardgran, on mislim sve dva dvana. Ali šta je, jednu jako dobru misao imao. A to je da, zašto, mislim nije on to rekao, ja sad kažem, zašto vredi raditi na sebi. Evo, jedan razlog da biste došli na ovako neko lepo mesto, ovako lepim biciklom. Ali zašto vredi raditi na sebi? Ako gledam analogiju sa mašinama, znači, ako pogledate jedan jako, ajde se da kažem, automobil, da uzmemo jednu samu vrstu mašine ili nekog uređaja, automobil može biti jako dobar, znači, da li je električni, da li je benzinski, da se vrlo malo benzina može da ima vrlo veliku snagu i da radi sve i svašta. Znači, recimo, jedan današnji, nov, modern, ajde da kažem, srednje veličine, možda BMW-ac ili Rolls-Royce ili ne znam, nešto što je stvarno dobro napravljena mašina. I možete da imate neku mašinu koja uopšte ne funkcioniše, znači nešto što nije ni napravljeno kako treba. Nikad je novo nije funkcionalno, uopšte nije mašina na mestu. Kada se u toj velikoj, dobroj, fenomenalnoj mašini nešto pokvari, vi ćete imati jednako funkcionalnu mašinu kao i ona koja nikad nije radila. E sad, kakve to veze ima sa radom na sebi? Ako radite dugo na sebi, znači ako poznajete svoju mašinu, imate, zamislite da imate Rolls-Royce koji sami popravljate, znate sve delove, znate tačno sve gde ide. Ne treba ga zamenjivati zato što uvek sve radi. I sa neki mali deo, možda samo ključ ili nešto, je usled toga u kakvoj je okolini bio, usled toga šta mu se sve dešavalo, taj mali Rolls-Royce je, možda mu neko samo stavio žvaku u mesto gdje ide ključ. Ili možda mu se ispumpala guma, možda neko ispumpao gumu. Ili možda sam, eto, tokom upotrebe začepio neki filter, znači filter za benzin koji kaže ok, neću da unosim u mašinu prljavštinu, se začepio. To je recimo ova poslednja dobra analogija. I šta, ako ste vi prošli kroz svakakve loše stvari u životu, šta će sad da se dogodi? Dogodit će se to da ćete misliti, aha, moj automobil ne radi. Znači, moj automobil je pokvaren, moj automobil je krš. E sad, ako imate nešto eksterno, vi vrlo dobro znate da je vaš Rolls-Royce fenomenalna mašina i da treba sa strpljenjem naći neki mali kvar, koji čak i nije kvar, jednostavno filter je radio to što treba i začepio se zato što je zaustavio to da prljav benzin i sve što ste, ne znam, možda je neko sipao katran ili šta je već radio, da ne ulazi to đubre u mašinu i zaštituje automobil, se samo treba iščistiti filter i automobil će ponovo raditi i biti funkcionalan. Na isti način vredi raditi na sebi kad ste čovjek. Jer zašto? Ok, da li ste odrastali u nekom pogrešnom okruženju? Da li ste sretali ljude koji su već, ono, damaged people, damaged people? Ako ste već sretali ljude koji su već bili rastureni, pa su i rasturili vas, da li vam je neko na poslu uradio nešto loše, da li ste vi učinili nešto, ono, videli, ej, pa ja mogu nekog da isprebijam jer sam jači i sve to super i to je bio vaš način života dok nije naišao neko ko je ili veći od vas ili neko ko je slabiji od vas i izvadio nož i time oštetio vaše samopouzdanje jer ste shvatili da je neko ko je slabiji od vas, koji ima nož ili pištolj, ipak jači od vas. Odnosno, može da vas nadvlada. I sad, zašto to kažem?
Kažem, zato što ako radite na sebi, onda možete, zamislite da taj auto nije nešto eksterno. Jer za eksterno je lako vidjeti, lako je nekom drugom vidjeti ako želi da vidi. Ej, ovaj čovjek se može popraviti, ja se mogu popraviti, neko drugi se može popraviti. To ja vidim u vama, vi se možete popraviti. Vi možete boljom ishranom doći na viši nivo postojanja, isto kao što dođem i ja. O, ti si egomanijak! Da, ja sam egomanijak koji ne ubijam zarad svog jela, a vi ste skromni ljudi koji ubijate malu prasad i evo tu imaju u zatvoru malu jagnjad. Predivno, zamislite, Isus je za sebe govorio da je jagnje Božije. I vi ubijete to malo predivno jagnje zato da biste jeli jagnjetinu. I vi ste skromni ljudi koji nemaju veliki ego. Ja sam ego manijak koji stalno sebe stavlja na video i priča o tome. Ja nikad nisam stavljao sebe na video, niti ću ikad ponovo sebe staviti na video ako svi budu vegani, mislim ono. Ako se javi 1000 mojih pratilaca i kaže evo svi ćemo biti vegani, samo učuti. Bum! U životu više neću napraviti ni video, ni pričati, ni o veganstvu, ni o čemu. Oh, my work is done. Ali da se vratim na temu, ako možete da shvatite zašto je neko pokvaren, znači bukvalno pokvaren, pokvaren čovjek, i shvatite da je pokvaren kao što je pokvarena mašina, znači ljudi jedu meso zato što im je neko sipao dizel umjesto benzina i navikli su se na dizel, mašina se oštetila, bla bla bla. I sad tu štetu treba popraviti, treba napraviti da motor ponovo radi kako treba, ono, staviti ulje ponovo koje ste spalili, sve živo, svakakvu štetu se može popraviti. Ali da biste imali, da biste razmišljali o sebi, ako biste razmišljali o sebi, kao, ajde zamislimo da ste vi i taj Rolls Royce jedno telo. Znači kao, ne znam, ja i bicikl ili ne znam šta. Onda mogu da popravim, kao što mogu da popravim bicikl, aha, ima neki mali deo koji sad ne radi, ali će uskoro da radi, ako ga popravim, imat ću ponovo bicikl, moći ću ponovo da idem, da rasturam, da radim sve živo, eto, mogu da radim ponovo Ironman Maryland i tako. Ovaj. I zato treba raditi na sebi, u smislu, na svojoj mašini, mozak je mašina, srce je mašina, bubrezi su mašina. Oni sagorevaju šećere, ne sagorevaju benzin, sagorevaju šećere i od tih šećera prave, ne znam, misli, pročišćavaju krv, vare drugu hranu kako bi izvadili više šećera iz druge hrane i davali drugim organima. Mišići idu negde, pa na osnovu toga misli koje mišićima pokrećemo, jedno i drugo se pokreće šećerom, stvaramo nešto, eto, stvaramo njive, pravimo bandere, ovo jezero su isušili pa ponovo napravili, ali eto, možemo da ga malo pročistimo, možemo da idemo na bicikl, možemo da razgovaramo, možemo da napravimo vide. Vi ste mašina i ako razmišljamo o sebi kao mašini, nekad postoji mali, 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 mali deo, sve nešto malo što treba popraviti. Nekad treba puno toga popraviti. I jedno i drugo je zanimljivo. Ako treba puno toga popraviti, super. Šta god da popravite, bit će super. Šta god da vi popravite u vašoj ishrani, bit će bolje. Sve je bolje od bureka sa sirom. Burek sa heljdom, burek koji ima integralne žitarice kojim nisu uzeli sav B vitamin, burek sa veganskim sirom, onda burek sa povrćem, burek sa patlidžanom, onda napravite pitu koja je manje, burek pita, ista stvar, koja ima manje ulja, više koje kakvih začina i svega, možda ćete svežije peći, možda ćete se organizovati sa prijateljima, pa da pravite, ne znam, ono, malo i te pice, ovo, ono. Uglavnom, ima 1000 stvari koje možete poboljšati. Ako je sve sjebano u životu, super. Gde god da probate, uvek ćete nešto popraviti. S druge strane, ako nije sve sjebano, izvinjam se zbog, ako nije sve pogrešno, ako nije sve pokvareno, znači, ako je kao Rolls Royce kom je neko stavio, kom je filter za ulje ili filter za benzin otišao loše, okej, znači, možete da malo razmislite,
hej, čekaj, šta je loše? Kad je bilo dobro, kad je loše, do sad je radilo, sad nije, dogodilo se nešto, otišao sam na neku benzinsku pumpu na koju inače ne idem, stavio sam, hej, pa možda sam stavio nešto u mašinu koja ne radi. Možda ima neki indikator na mašini koji mi to kaže. Ako mi kažu indikatori, ok, ako imam podočnjake, ako su ljubičasti, ne radi mi jetra kako treba, ako su brown, treba da se naspavam. Ako sam pospan, treba da se naspavam. Ako sam slab, treba da se malo odmorim. Vjerovatno i naspavam. Ono, ako puno kašljem, pa možda treba da ne idem na mjesta gdje puno puše duvan ili treba da ostavim cigarete. Često postoje indikatori. Ako nemate indikator, ok, hajde da razmislimo šta, ili u krajnjoj liniji možete da probavate jedan deo po deo. Da li radi kako treba i napravit će vremenom, će raditi sve kako treba. Tako da, možete uživati u toj popravci, možete shvatiti, i čekaj, ako nastavim da radim ovo što radim, ja ću 5 minuta kasnije ili 5 godina kasnije imati ponovo svoj savršeni Rolls Royce. Zamislite stvarno da se radi o Rolls Royce-u. I sad zamislite koliko vredi, znači kad neko umre, ovo osiguravajuće društvo uglavnom plate 1 do 5 miliona dolara, tako je negde suma. Ako neko, recimo, umre sa saobraćajnoj nesreći, tako što se, ne znam, most srušio, niko nije znao da će se srušiti, uglavnom plate par miliona dolara po osobi kao odštetu porodici i tako, ili ako rudari umru i bla bla bla. Onda računajte da toliko vredi vaš život, barem toliko, ako će osiguravajuće društvo zaplati za njega toliko. Znači, vaš život vredi barem koliko Rolls Royce je, ne znam, 300.000 dolara, 500, nemam pojma, neki milion dolara. Znači, okej. Okay. Otprilike toliko vredi. Ako vredi toliko, brinite se o njemu toliko. Kao da imate Rolls Royce koji nekada kad zaškripi, ajde da pogledamo, malo izmenimo filter, ovo, ono. I taj filter je jako pozitivan, jer u glavi vi kažete, čekaj, to iskustvo koje sam prošao nije u redu. I zato imam filter u glavi koji je blokirao to iz mog svesnog mozga, stavio ga u podsvest. I sad tamo u podsvesti prave probleme i pravi se probleme, dok ne odem tamo, ne iščistim to, zamenim se drugim filterom. Ako ne mogu da zamenim filter, može iščisti se vodom, iščisti se svim i svačim, vodom, plivanjem, novim krštenjem, baptizmom, baptizing, ovo ono, uživanjem ovako u prirodi, u vodi, sve je to neka vrsta filtera za vaš mozak. I kad se vaš vremenom, vaš mozak vrati na normalu, aha, ej, wow, ovo što je zaškripalo, pa nije to bio loš Rolls Royce, to je Rolls Royce koji radi u vašem slučaju možda 20, možda 50 godina kao kod mene. Ako radi 50 godina, naravno da će se nešto zakačiti u filtru. Naravno da se nekad treba promeniti ulje. Naravno da nekad, možda i mašina više ne radi kako treba, malo se istrošila, ali možda ima neki kvar, možda nije savršen Rolls Royce, a možda te Rolls Royce može da traje 200-300 godina, samo treba iščistiti taj ili popraviti tu štetu što je napravljeno. Možda je neko usekao gume, možda je neko prešao preko farbe ključem i tako. Samo malo to treba popraviti i idemo dalje. Zato treba raditi na sebi, jer onda kad ponovo uradite, onda ponovo imate savršenstvo biciklizma Rolls Royce-a, opet koristim Rolls Royce kao jedan lepi. I to nije tako, znači kažem, vi vredite barem koliko Rolls Royce, barem. Znači, ako osiguravajuća kompanija kaže da vi vredite toliko, znači toliko najmanje vredite, vredite verovatno mnogo, mnogo više. Ono, mislim, možda i neuporedivo koliko vredite u odnosu na Rolls Royce. Pa odnosite se prema sebi kao da imate, kao da je Rolls Royce deo vas i da, eto, Rolls Royce i vi ste onako, eto, jedna celina i koliko se brinete o njemu, o biciklu, o stanu, o prirodi, o svemu čemu živite, o vašem malom delu, vašoj pijaci, možda da počistite svoje dvorište. Tako počistite i svoj um i sve oko sebe. Ovo je moje dvorište, ja sam malo evoluirao, ovo je moje dvorište. Moja priroda gde ja živim, sva okolina gde ja živim je postala deo mene. Ja je uzimam kao deo sebe. Možda je za to vas samo vaš stan, možda je samo vaša porodica, možda je samo vaša glava, ali koji god da je deo, iščistite taj deo, pročistite taj filter, učinite da,
da sve radi kako valja. Ako uradite taj deo na sebi, otvara se mnogo veći svet. Kad popravite Rolls-Royce, možete da idete po celom svetu njime. Idemo dalje, idemo dalje. Super radi Rolls-Royce. Opet malo peska uđe u njega. Ok, onda ćemo ga malo popraviti. Možda ćemo napraviti mašinu u kojoj ne ulazi tako lako pesak. Ima ono kako se stavi zaštita da pesak ne ulazi u mašinu, pa možete da vozite Rolls-Royce po Indiji, po pustinjama, po svagde i radit će mašina savršeno. Super, radite na sebi, eto, ovo je dobar razlog. Ono. Zamislite kao da ste automobil, ako vas to vređa, odnosno kao da je automobil deo vas, ako vas to vređa, super, znači da ste mnogo više, onda se brinite barem toliko koliko biste brinuli o Rolls-Royce-u. Barem koliko biste brinuli o novom Golfu, ako ste baš seljak. Ili koliko biste se brinuli bilo čemu što vam je drago, neki predmet koji vredi, da vam sad neko da predmet vredan milion dolara, nešto, neko tako auto, ali biste se brinuli o njemu. Ok, super, brinete se toliko i o sebi. I hvala što ste gledali video Čiče iz Rogače.